Pre svega želim da se zahvalim ministru Goranu Vesiću na brzoj reakciji, da ne bude zabune. Dakle, razgovaramo na ovu temu godinu i po dana intenzivno i namestio se moment da evo sada to apsolutno nekako stavimo kao prioritet i što se tiče, naravno, Inđije, mi ni od jednog problema nismo bežali, ali kada nešto nije naša nadležnost, ne možemo to apsolutno da rešimo. Ono što je bila naša nadležnost tada kada smo razgovarali, ja sam tri puta bio tamo na lokaciji, dakle, bilo je da se uradi ulica, uradili smo ulicu. Bilo je da se sredi drveće, šiblje i tako dalje, jer je stvarno bilo nebezbedno. Sredili smo to. Bilo je da se sredi javna rasveta, sredili smo javnu rasvetu. Ali to je ono što je bilo do opštine Inđija. Bez ministarstva i bez Puteva Srbije mi apsolutno nismo mogli da rešavamo ovaj problem. Da imamo 100 milijardi evra u budžetu, mi to nismo mogli da rešavamo jer nama zakon to ne dozvoljava. Ministar je uvažio naš zahtev da se hitno nađemo, razgovarali smo i ono što je najvažnije za Inđiju, najvažnije za ljude koji žive sa te strane nadvožnjaka u ulici Kralja Petra I, da smo našli rešenje i da imamo čvrsto obećanje ministra da ćemo, evo sada dok se rade radovi, uraditi proširenje staze i na samom nadvožnjaku i da ćemo odmah krenuti da radimo pristupni, ajde da kažemo, trotoar koji će spustiti sa jedne i sa druge strane nadvožnjaka kako bi svi građani Inđije i oni koji pre svega tu žive, ali i oni koji idu u jugoistočnu industrijsku zonu našu, mogli da pređu sa jedne na drugu stranu, jer mnogo ljudi ide tuda i biciklom i pešaka i na bilo koji drugi način. To je ono što nam je neophodno i to je ono što nam je i predstavljao zaista veliki problem. Drago mi je da, naravno, sa svojim sugrađanima imali smo prilike sa ministrom u zgradi Vlade Srbije da razgovaramo, ali se takođe zahvaljujem što je ministar obezbedio i prisustvo predstavnika Železnica Srbije, odnosno infrastrukture Železnice, Puteva Srbije. Svi smo bili zajedno, pogledali smo, sagledali stanje na terenu, našli rešenje i uveren sam da ćemo ovo rešenje koje smo danas zajednički usvojili, složili se sa njime, vrlo brzo imati prilike i da vidimo na samom terenu. Mi smo sada imali vrlo konstruktivan sastanak sa gospodinom Vesićem i, kao što je rekao gradonačelnik Inđije, veoma uspešno je rešeno za kratko vreme, maltene za 10 minuta do objašnjenja od strane ministra, je rešeno kako će građani da prelaze nadvožnjak. Znači, preko nadvožnjaka ćemo imati slobodno kretanje, bezbedno kretanje građana i dece i uopšteno, i radnika koji egzistiraju u industrijskoj zoni, tako da smo mi veoma zadovoljni. To nam je i bio cilj da postignemo da nakon tri godine, gotovo tri godine, znači dve godine i u trećoj godini smo uspeli da uz obostrano zadovoljstvo, kao što ste čuli, lepo se dogovorimo i gospodin ministar je u svakom slučaju bio vrlo, vrlo korektan. Što sam ja i u prošlom putu rekao kad smo bili na protestu, da mu verujem. Znači, ja sam verovao čoveku i čovek nas ispoštao i našao se rešenje i svima smo zahvalni. Znači, svi smo na istom zadatku, tako da radovi uskoro počinju, imajući u vidu da se ulica rešava, da se asfalt novi stavlja i mi ćemo da pratimo situaciju i koliko god budemo mogli da pomognemo tim ljudima da to uspešno se završi. Punjač za telefon. Tako su nam vatrogasci objasnili da je punjač bio, našli su istopljen punjač ispod kreveta, da je on bio to. Kako da kažem? Uzrok. Uzrok, da, požar. Pošto mi je došla sestra iz Švedske, oni su tu sedeli i kaže, primetili su da se dimi nešto. I onda dok se oni istučali, videli su plamen kroz prozor i oni su pokušali da gase i bukvalno eto za 5 minuta izgorela cela kuća. Dok su došli vatrogasci, oni su to sanirali sve. Ja bih se pre svega zahvalio opštini Inđije, mesnoj zajednicima Radik, ZEM zadrugima Radik, ZEM zadruga Beška i tim svim dobrim ljudima koji su nam pomogli. Bog da, da uzimamo her da bude kropa, da možemo. Da, to je to. Tu smo da pomognemo jedni druge koliko god je to moguće, naravno. Jako mi je drago da i u ovako nemiloj jednoj situaciji čujem da se selo zapravo organizovalo i da su svi stali uz porodicu i da su tu da pomogne koliko može. Dakle, ovde se sada ne radi o tome da
neko treba da dođe pojedinac pa da sagradi kuću, ali kada pokažemo to jedinstvo kada je teško i kada je pomoć više nego potrebna, onda mi pokažemo to naše pravo lice koje naš narod definitivno ima, pogotovo ljudi u Inđiji. Naravno, obećao sam pomoć, ono što mogu institucionalno, ne možemo mi tu kao opština da uradimo mnogo. Napravit ćemo nešto preko Centra socijalni rad što je moguće da pomognemo, ali to nije nešto što bi bilo apsolutno dovoljno da se problem reši, ali zamolit ću i prijatelje i poznanike i sve ljude dobre volje koji žele da pomognu da jednoj dobroj i poštenoj porodici ovde u Maradiku Curković da izađemo u susret i da svako po nešto malo donira i ako Bog da, evo, do nekog zimskog perioda sigurno će imati krov na glavom. Tako mislim da ćemo zajednički prevazići ovu tragičnu situaciju. Ono što je najvažnije, niko nije povređen, svi su živi, zdravi i ono što mogu da primetim u ovakvoj situaciji jeste stvarno za pohvalu da imaju vere, imaju duha, ali verujem da im tu i značajno olakšava to što vide koliko su se ljudi založili da pomognu od mesne zajednice, od svih ostalih, tako da još jednom mogu samo ja da kažem hvala vam i izdržite i pomoći ćemo svi da prevaziđemo situaciju i... Mnogo ulica je bilo zatvoreno, videli ste, sve smo objavili na društvenim mrežama, videli smo mnogo ljudi koji su izašli samoinicijativno da pomažu jedni drugima komšije, ali negde gde je zaista bilo veliko, gde nisu mogli oni sami, tu smo mi ulazili, tad smo imali na raspolaganju kamion i ljudstvo. Odmah radili smo do sitnih sati, ustali rano, presvukli se i odmah nastavili, izašli na teren i radili do sinoći. Naša služba će raditi ceo vikend, očekujem i ostale kolege da će poslati što više ljudi. Ono samo što želim kažem, zaista je Inđija put na raspolaganju svim našim građanima. Krenuli smo od preksinoći na terenu sa nekih 11-12 radnika, juče smo sa 26 radnika, danas smo angažali 30 radnika, pričam samo jednom preduzeću komunalac, mehanizacija na terenu. Idemo, čistimo redom, imali smo prioritete da se prvo oslobode sa šetališta, centar, sad dalje nastavljamo da radimo oslobođenje svih parking mesta. Dva parka, železnička stanica, park Vašarište i u bloku 63 je onako vrlo, vrlo puno drveća popadalo. 20 drveća je izvađeno iz korena, ono iz korena, imali ćemo sad situaciju da je na šetalištu lipa cela izvaljena, na baš kod komunalca, kod blagajne komunalca, tako da je, onda vidite kakav je jačina vetra bio. Ukupna je procena za sada da je 150 stabala oštećena, znači plus ovih 20 što je skroz izađen, ali dalje smo na terenu, vršimo snimanje. Dali smo mehanizaciju i daćemo i za ovaj vikend mehanizaciju, ali mi možemo da damo mehanizaciju i daćemo ljude koji upravljaju mehanizacijom. Ali da bi dali još dodatno ljudi, ne možemo, jednostavno naši ljudi su potpuno angažovani po pitanju posla vodovoda. Kao što je malo pre predsednik opštine Vladimir Gak rekao na ovoj sednici, jeste da nam se čini da u ovom momentu da su najviše poljoprivrednici stradali u ovoj oluji, a ono što možemo da kažemo jeste da ćemo se truditi ispred Agencije za ruralni razvoj da sagledamo realnu situaciju narednih par dana i u dogovoru sa predsednikom opštine krenuti sa sakupljanjem, da kažem, informacija kako bi mogli naši individualni poljoprivredni proizvođači koji su pretrpeli štetu ovoj oluji da podnesu zahtev sa tačnim, znači, obrazloženjem šta se desilo na toj parceli sa slikama i sa brojem parcele, kako bi kasnije komisija mogla da izađe i da ustanovi, da kažemo, kolika je šteta bila i deo koji će snositi opština Inđija.